novoj epizodi podcasta u četiri zida. Gost je gospodin Miša Berar. Dobrodošli. Ja sam dobio informaciju, dugo se nismo videli, da ste vi u penziji i da uopšte niste u Novom Sadu. Da. A onda sam sa Emilom razgovarao i kaže, ne, kao sad je tu. Pre neki dan smo bili, kad smo se dogovarali za ovaj razgovor, bio sam kod vas u firmi, vi zapravo da. I dalje radite, ne da vam đavo mira da se ostavite da. Ovaj posao. Šest meseci pun da. Gasa, aha. Šest meseci odmaranja. Ili dovoljno tih šest da. Meseci da se odmorite? Pa jeste, ove godine je bilo malo. ne, u početku je to bilo prvo mjesec dana, pa dva mjeseca, odmora tri, i onda kad sam otišao u penziju, onda definitivno su mlađi sinovac i sin preuzeli posao i ja sam neki savjetnik u firmi. Firma i dalje funkcioniše, radimo prodaj i opremanje i tu smo dosta uspješni u posljednjih, da kažem, jedno 5-6 godina. Kao firma Studio Berar, postali smo i prodaja i Studio Berar projekt, tako se zvala, bili smo i onda je došlo do neke podele u firmi i nekih tako razilaženja. I onda je ta firma svedena sada na nekoliko specijalista u firmi koji rade prodaju i nekoliko freelancera, dobrih inženjera, freelancera koji sa nama sarađuju i tako funkcionišemo veoma dobro, veoma dobro. Koliko vidim, i nešto smo i sarađivali prošle godine, dosta radite i po regionu, čak i van rental, granica. Rental, da. Rental, to je deo vodi moj sin i moj sinovac. Oni su, ja ne mogu sada moguće da pogrešim, dalje 2014. 15. kada smo prestali da radimo Exit. Uglavnom, kako da kažem, baziraju posao u inostranstvu. Njima je 85% sada posao u inostranstvu, evo danas se nalazi u Minhenu, rade tamo jedan veliki koncert, onda non stop putuju, region je Poljska, Bugarska, Slovačka, Češka, Mađarska, Austrija, Albanija, nepriznata država Kosovo, Severna Makedonija. Ove godine su radili taj najveći rock festival u Atini. To je ono što ja čujem kad dobijem izvešte, kad dođem sa pecanja. Uglavnom, to su ozbiljni poslovi, veliki poslovi, dobro organizovani, za razliku kod nas, da je još uvijek ta organizacija škripi. Koliko se generalno sada kada posmatramo tu muzičku industriju, naravno da se to puno promenilo, ali koliko je sad to velika promjena i nekakav skok tehnološki i produkcioni iz vremena kada ste vi kretali u taj posao ozvučavanja i rada sa muzičarima, bendovima, umetnicima, kako da ih ne zovem? Pa, obično podravim dve strane. Malo je pomaka u Srbiji, u tom delu, ali je puno na zapadu i uopšte u inostranstvu. Tek kad izađemo napolje da radimo, onda vidimo šta je Evropa, a šta je Srbija. Mislim, uz dužno poštovanje, ovde sam počeo, volim ovu zemlju, sve to. Organizacija koncerta, priprema koncerta, tamo se apsolutno zna svaka pesma, kako je isprogramirana, kako je pripremljena, light, video, rasveta, mislim, kad kažem rasveta, ceo sve ima svoj neki početak, svoj kraj, tačno isplanirano. I u tako nekom biznisu da je sve isplanirano, nam je lako da radimo. Mi smo davno kao firma se opredelili na te neke svetske i evropske standarde. Tu nam je puno pomogao naš prijatelj iz Londona, John Barton. To je bio drugi koncert prodaje koji smo mi radili na sajmu, da li je 2006. godina tako bila, kada je onako nekako stekli smo simpatije kod njega i onda je on dolazio da nas poseti. Normalno to je Emil uspostavio vezu sa njim i počeli smo da polako standardizujemo opremu, način rada, kako to funkcioniše, onako kako je nama taj Englez, a mislim da bude novi show business, rock and roll je krenuo iz Engleske, tako da je to ono... Da, i to je parametar uvek. To je parametar, to je bukvar, od A do Š se zna tačno kako sve treba da funkcioniše, kako se radi.
Na vreme smo se pripremili i ovaj, na vreme smo se pripremili, nismo uopšte, nismo u početku, nismo bili spremni, pa od nekog naglom ovom političkom promjena, kad je politika počela se meša u rock'n'roll i show biznis, videli smo da će to vrag da odnese šalu, vidjet ćemo da će početi da se dešavaju besplatni koncerti na trgu. Mi nikad nismo ovaj, razmišljali o tome, rock'n'roll je živo od ulaznice. Popularan si onoliko koliko ljudi uđe na, u tu dvoranu, kad uđe u, da li, ih, da li je to hala, stadion, ono, kad prebrojimo karte, znamo koliko smo dobi, znamo koliko treba damo državi, koliko se to. Kad je država počela da da ulazi u taj biznis, jednostavno se vidjelo da tu će da se desi rasulo. Rasulo o vrednovanju. Honorari koji su plaćeni za izvođače su se povećali basnoslovno. Ovaj, ne, ja neću nikog da, da im... Ne želim nikom, to su ljudi... Ja jedem njihov hleb, mislim, oni me hrane. Ali ovaj, to je napravo jedan disbalans nerealnosti. Nerealnosti. Ovaj, ljudi počne dobijaju honorare, posle toga... dobiješ honora da nastupiš na nekom trgu i ti posle toga ne možeš dve godine dođeš tu u taj grad da naplatiš ulaznicu. Znači dve godine moraš da pauziraš. Ja sećam vremena kada sam radio sa bendovima gde smo mi u jednom gradu radili po 4-5 puta godišnje. Bez ikakvih problema. Nađe se adekvatna sala, da li je to za 2-3 hiljade ljudi. Sada kad ti dobiješ nastupiš besplatno, ti ne možeš više dođeš u taj grad i kažeš, ej, 1 € ulaznica, pa kakvi? Da, taj neko te je gledao za džabe i on više neće da plati kartu za tvoj koncert. Absolutno. Da. A da li je to ovaj, samo naša, kako da kažem, specifičnost i boljka, ima li toga okolo ovaj, i po ne. Drugim eksiju državama, a da ne pričamo ovaj, ne o tom? Ne postoji besplatni koncert. Da. Ne postoji. Postoji eventualno, na primjer, radili smo prošle godine Segedin, trg, ali on bio ograđen i dotiran od Evropske unije, taj koncert je dotiran, zato što je produkcijski bio zahtevan, ali se ipak naplaćivala ulaznica. Tako da, ovaj, nema džabe ništa. Naravno, da. I ne treba da bude. Mislim, ako pričamo o nekim vrednostima i parametrima, treba da se znaju. Tako je, da. Pogotovo, to je jako loše za jako dobre bendove. Ne postoji razlika, svi su jednaki. Svi su ušli u isti koš i samo izvuk ovako. Jedan bend, ideš na trg, drugi bend, ideš ti na ovaj trg, ideš na treći trg, peti, šesti, a to je sad bliže za novu godinu. To je sad ovaj, ta priča i sad oni, šta bendovi? Cene su visoke, honorara, ne znam kuda to vodi. Znači, to nešto se desilo. Ovaj. Ali nije to ni od juče, ima tamo već dosta vremena kako je to praksa. Da, to funkcioniše i narod je naučio ono zašto bi platio ulaznicu kada će to gledati Zdravka Čolića besplatno na trgu, što bi platio ulaznicu koja je realno za Zdravka Čolića možda košta 50 eura, ajde da budemo jasni. Ali to je degradacija biznisa. Jasno. Tako da je. A druga stvar, zašto bendove, opravdavam i bendove, ja ih opravdavam zbog toga što su nameti jako veliki. Doprinosi porezi na ulaznicu 10%, pa ako hoćeš autorski ugovor 56%. Zavisi kako te plaćaju. Pa se bendovi pribjegavaju raznim ovaj, raznim forama. Jedan, dva člana benda otvore dve paušalne firme, pa onda ne znam... Jedno rasulo, jedno... Da, pa ima onih popularnih 10%. Kao... Pa da. Pa onda... jednostavno mešetarni uopšte, to uopšte nije show biznis, ovo u Srbiji što se radi, to nije show biznis. Mislim da smo mi ovaj, mahiri da se uvek tim nekim propisima doskočimo i da napravimo da to nekako bude ne onako kako je zamišljeno, nego da se nekako snađemo, da to zapravo ne liči ni na šta u pa nekoj ono, ja sam nekako bio đak prepisivač. Prepišem kako je to u Englesku, prepišem kako je to u Švajcarskoj, kako je u nekoj uređenim državama. Govorim vezano za tehniku. Da. Nisam izmišljao rupu na saksiji koja postoji odavno, ovaj, ali jednostavno
Ne znam, ne mogu to da objasnim. Ne mogu da objasnim čak da su se udruženja muzičara, rock muzičara, udruženja jednostavno, možda ja ne znam da li postoji sad, ja sam u penziji. Postoje. Pa ne znam uopšte koja je privilegija biti član toga. Prvo, ne znam da je to dobro objašnjeno. Ranije su udruženja imala ozbiljne ingerencije. Sad ne znam uopšte da li oni nešto mogu da menjaju. Da li mogu da menjaju stopu oporezivanja autorskih honorara. Da li ovo da to država propisuje. Kako se to... Znači, ja mislim da je rasulo. Ja sam u penziji, možda ne mogu da budem realan, ali u odnosu kako smo nekad radili, jako je komplikovano sada. Kada ste vi krenuli, kada ste ušli u tu priču oko... Vi ste bili ton majstor u radiju, ili tako? Da. Kad ja sam krenuo? 9 godina i 7 meseci radio kao... Prvo sam bio snimatelj, pa samostalni snimatelj, pa me radio televizija Vojvodine, ili tada je to bio Jugoslovenska radio televizija. Televizija Vojvodine. Ali... Novi Sad, da. Televizija da. Novi Sad, da. Televizija Novi Sad, pa su me školovali. Završio sam, to je tada bila škola Jugoslovenske radio televizije, završio sam za ton majstora 81. I kako sam ovo krenuo? Od 77. godine postoji jedan dobar festival s koji ljudi se poravljaju, a to je omladinski festival u Subotici. Na tom omladinskom festivalu sada kada uzmemo bendove koji žive, znači od Galije, od, da krenem samo iz Srbije, Riblja čorba, Galija, Kerber, onda Generacija 5, svi su oni prošli tu neku omladinsku školu, da budemo jasni, Zagreb, Film, Zvezde, Septembar, Bumerang, onda Lačni Franc, Slovenija, Pankrti, to je sve odatle krenulo. Odatle krenulo. Tada, Atomsko sklonište. Đole Balašević, ne računajte na nas. 79. I to je bila odskočna daska. Postali su entuzijasti ovde u Radio Novom Sadu, ja moram da ih pomenem. To je na prvom mestu, da li po starosti ili kako da se niko ne naljuti, ali to je bio Vita Simurdić, to je bio Bogica Mijatović, to je bio Anđelko Čupko Maletić. U ovim redakcijama u to vreme je radio jedan dobar muzičar, Bela Becker, a on je bio radio honorno, dobar gitarista i sa njim sam dobar prijatelj bio i nekako su ovde u Novom Sadu je živao rock'n'roll. Mislim, baš ono iskonski. Postojilo su te, ne znam, igranke od Petova Radina do Podbare, ne znam, ovo, Telep i ljudi su to voleli. Jednostavno su odlazili na te koncerte. Onda se pojavilo dosta bendova u Novom Sadu. Ljudi su zaboravili u to vreme, kada sam ja počinjao, kada sam te bendove upoznao, tada je bio, ne znam, Proces, jako dobar bend. Onda, sad možda neću dobrim redosledom da se setim. Naprimer, Pekinška patka koja je napravila haos, mislim, ludilo. Ona je za 2 dana postala mega, mega band. Da sam uzlatela onako, da. Mega band u SFRJ, u velikoj državi sa 21 milion stanovnika. Imao sam tu sreću da radim taj subotički festival, kada je Pekinška patka nastupila, imamo jednu anegdotu ako te to interesuje. Naravno, da. Tada se ono sve bilo, sve to bilo statično. Niko tu nije znao se gde. Sećam se i ovog Atomsko sklonište, pokojni Serđo Blažić je sedao na stolici i onaj mali jedan, koliko su imali su jednog malog niskog rasta, kao, ajde kažem, maskota ovoj benda, on je tu nešto se tu muvao, ali je to bila sve statika. Znači, posle se... Bilo kretanja i to sve, da, ako se krećeš, to si mogu eventualno telom da se krećeš, ali ti nešto da trčiš po bini. I kad se pojavio Čonta i počeo, ne znam, kako se zove pesma, Bela šljiva, tako? Jeste Bela šljiva, da. Da, Bela šljiva, i počne da skače. I sad,
režiser Jovan Ristić, stop, na probir ga, stop. Dolazi kod Čonte i kaže, Čonte, momak, ne možeš ti da skačeš tako. Kaže on, kako? Kako? To je... To je to, da. To je punk. Kaže, pa ne može tebe kamerman stalno s kamerom gore, dole, gore, dole. Kaže, da. Oni su naučili to, ono, postave, svetla se upala, je normalno, nije bilo lajčno, nego belo svetlo, to se ispoliva, tamo su dva fikusa, četiri palme na sceni i svi se tu pojave, nešto sviraju. Da, da, da. Ali je bilo dobro što je bilo live. Nije bilo playbacka. I sada... U toj Subotici, normalno, tu su bili novinari, Vrdoljak, Peca Popović, poznati ljudi, kritičari koji su odmah pisali o tim bendovima, to se čitalo, to mladi su gledali časopise, ne znam, Jukebox, onda ne znam, zagrebački časopisi i tako dalje. I to se pratilo. I da dodali su još jedan događaj na tom Subotičkom festivalu, to je večer slobodnih formi. To je bilo u Nepsinghazu, to je pozorište Subotičko, da li se tako zove? Jeste. I to je bilo ograničeno oko 500 ljudi. E, tu je bila prava svirka. Tu je bilo stvari, ono, ovo je bilo za televiziju, sve, ne znam da li je veće slobodni form televizija uopšte slikala, da li postoji neki dokument zapisan. Vrlo moguće, da. Ali je tu bila prava muzika. E, tu sam upoznao sve bendove. Tu sam upoznao sve, jer sam ja radio, miksao, bio kao tonac, veče slobodni form. I onda sam polako sa tim ljudima već ostvario neke veze. Kasnije sam krenuo da neki malu tehniku sebi kupim, nešto i tako, i krenuo sam bukvalno poslao neko malo tržište. Pa su me ljudi zvali. Zvali su me jer su bili zadovoljni mojom uslugom, zadovoljni sa zvukom. Tad se nije puno pridavalo značaju rasvete, to su bili par reflektora i ne puno, ali eto, to je bio početak biznisa tada. U to vreme ste vi sa bendovima sarađivali i, da ne kažem, baš klasično menadžerisanje, ali znači neka vrsta... To, saradnje, pomaganja, da se neki koncerti zakažu, da se malo proširi priča o njima. Evo, ima taj zanimljiv Ibn Tup band iz Novog Sada, danas zaboravljen. Band koji je fantastičan. Da. Znači, Zlatko i Oca, Miša Psenica, Vince Kines. Prvi put u rock'n'rollu, da budemo jasni, je Vince uveo violinu. Olah Vince, da. To je bilo fantastično. Ali nekako nisu istrajali u tome. Počeli su, hteli su na brzinu da se dopadnu. A sve da naprave komercijalo, u stvari nisu shvatili ono što sam kasnije ja sa Katarinom shvatio, da nema kompromisa, pratiš svoju ideju u muzici. Jer, da je iskonski ostala ta priča, ta muzika koju su oni svirali po o imigrankama i te su imali svoje fanove i sve to, oni bi, to je sporiji, ja kažem, sporiji napredak, ali je isplativiji. Kad dohvatiš, to je to. Jest. Tako da su tu napravili jednu grešku, a druga stvar, da budem jasno, Novi Sad je bio stalno hendikepiran, nisu mu imali izdavačku kuću. Da. I to je, mislim, da se dan danas osjeća. Bez obzira što su ove društvene mreže, pa ti sad možeš da pakuješ, da ne znam, da napraviš jednu pesmu, pa drugu pesmu buši za 4 meseca, pa petu, pa to se to downloaduje, pa se sve je to u redu, ali ostale su posledice. Beograd je imao je PGP, Zagreb je imao Jugoton, Sarajevo Diskos je bila dole, ja mislim, neki Aleksandrovac. Aleksandrovac, Diskoton je bio. A Diskoton je Sarajevo, da. I tako dalje, tako da su jednostavno mogli da prate i da finalizuju ono što su bendovi
bili šta sarajevski, šta ja sam rock'n'roll, pa ne znam, malo Zagreb pop i malo mekši rock'n'roll, Beograd je bio sve, i od punka, U-wave-a, sve kompletno. Hoće da ti kažem, ja, posle toga sam radio sa Grivom, ljudi zaboravljaju, taj band odličan. Pa i to je Zlatko Karalo, da, da, da. Ovaj, i paralelno kad sam radio sa Grivom, upoznao sam Ekaterinu. Tačno znam, bilo je negde novembar 84. godine, oni su imali u Domu omladine koncert i pokojni Suba, Firči, su me zvali i kao, Miš, ajde ideš da čuješ jedan bend. Firči to nije svirao ili jeste? Ko? Firči. Ne, to je bio bend, svirao nije je Raka. Firči nije svirao. Raka bubnjar, on je mislim da je bio drugi bubnjar. Rekao. Ne, Raka je došao, mislim, posle Firče, kad je Firče otišao u vojsku. Ne, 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 to je druga faza. Tada taj koncert je svirao Raka. Dobro. Bro, stop. Dobro, verujem, naravno. Ovaj, i jednostavno čuo sam nešto potpuno novo. U to vreme dobio sam neku setu, nešto su oni snimili, a ja sam radio turneju Balaševića. Balašević imao svoje iskusne muzičare, bas gitaru svirao Neša Panac, Slovo Marković klavijature, Furda, ovaj, Bubnjeve, i tako dalje. I mi smo putovali, ja sam sa njima putovali. Josip Boček, jel da, svirao gitaru? Boček je svirao gitaru, Cisko drugu gitaru svirao, Kum Cisko i tako dalje. Ozbiljna ekipa, da. I to ozbiljna ekipa. I to smo imali neku turneju, ovaj, sad mislim da smo radili Pulu, Rijeku i tako nešto tamo. I ja sam ponao tu kasetu sa sobom. I u kolima Renault Trafic kombi, ja dam Neši Japancu, kaj pusti malo ovo. I ovo pusti, to, sećam se, na toj kaseti bila pesma Oči boje meda. I meni prvi koji je onako me rekao, šta ti Berar slušaš, jema? Šta je ovo? Znaš, to mi je rekao Sloba Marković. Ja kažem, Slobo, ovo će biti haos, ovo će biti mainstream. Daj, veži, bre, čoveče. Jedini od svih tih velikih profesionalaca koji je rekao, ovo je strašno, dobri su momci, sviraju, strašno sviraju, Neša Japanec. Poznati basista koji je snimio milion ploča i tako dalje. I to je prošlo jedno vreme, ja sam radio dosta toga, krenuli su turneje. Kada sam otišao iz radija sam otišao iz jednostavnog razloga, moram da se vratim na to. Naravno, priču. Ja sam 81. završio za ton majstora, 81. godine je radio Novi Sad, kupio reportažna kola, tada, u SFRJ, najbolja reportažna kola. Radijska. I nama je nedostajao ideja moja, mene su tu sad bili zaduženi da ja budem domaći reportažni kola. Dobro, kao da napreduješ, završio si za to majstora i tako dalje. Ok, nema problema. I moja ideja bila, i još ideja, to je bio Šaš, bio je još jedan ton majstor, kako se zvao, ne mogu se da se setim. Uglavnom, naša ideja, ljude koji rade da kupimo 24. kanalni magnetofon, zato što sam ja očekivao da ćemo mi da radimo više kanalno snimanje, imali smo sve uslove da to posle remix radimo u studiju i da budemo konkurenti na tržištu. Jer te 81. godine ja sam išao da radim kao tonac za jednu slovenačku firmu Splitski festival. Kada je Đole Balašević pobedio sa pesmom Panonski mornar. I ja sam tamo radio zvuk za jednu drugu firmu. Mm-hmm. Oni su radili o zvučenju u tom prostoru i ja sam bio kao tonac tamo. I to, isto postoji jedna priča za to, ali to će, ako bude bilo vremena. Moja ideja bila i još tih ton majstora s kojima smo radili da se kupi više kanalni magnetofon i da kako budemo... Kako se već imaju reportažna kola? Imamo da reportažna kola, tako, Niv, Rupert Niv, i dan danas kad kažeš da to ima, to je pult pred boli glava. I sad da kupimo to, međutim,
to se odlagalo, pa se odlagalo i 82. godine je pri kraju negde u decembru, mi kao firma Studijske tehnike smo dobro stajali s parama, ali zbor radnih ljudi, samoupravljanje, odlučujemo šta ćemo uraditi. Da li ćemo podeliti 13 u platu, dati pare za ovo, ono, ili da se kupi, da se obnovi tehnika. Još malo, da. I na tom zboru radnih ljudi, u decembru mesecu, nadglasamo, budemo nadglasani, da se podeli 13 plata, normalno, nadglasa ono s neki stolar tamo, čovjek koji je bio, je sećam se, Dimče, dva glasa Dimče i još jedna spremačica, njih dva glasa su bili da se podeli plata. Ja sam video da ćemo mi da zakasnimo, da će nas pregazi vreme. Tada Zagar kupi tri 24-kanalna magnetofona. Ono gde sam ja maštao da mi uzmemo taj Split, Radence, da uzmemo festival Ljubljani, jazz festival, ovo ono, sve da normalno još ide i traje dalje muzički festival u Subotici i da budemo ono, wow, naš, da, jedna dobra generacija se tu stvorila, dobrih majstora, bio je jedan Šandor Konc, strašan ton majstor koji se pokupio, onda Oto Ekras koji je otišao za Kanadu, Šandor Konc za Kanadu, Šaš Janoš koji je radio... On je radio. Još da, radio je, ali to sve to moglo još da se zadrži tu da bude i ja ne bi otišao, mislim, ja ne znam da li sam bio perspektivan ili nisam, to ljudi znaju, ali koji su bili rukovodioci, možda nisam, ali u mojoj glavi je bilo taj napredak. Mi smo jednostavno, i dan danas ta repertoarna škola nemaju više kanalni snimač, i dan danas jednostavno, ne znam, apetit tih ljudi je i 83. godine je bila priprema za olimpijadu, mene kao ton majstora stave na 1200 metara nadmorske visine, tamo da drže onaj mikrofon parabolu, one nordijske discipline, da snimam te efekte kada oni prođu, onako zadihani i s onim skijama. I ja sam na povratku sa te pripremne... Da, to je bilo godinu dana ranije pričao, mislim, da, Mirko Štark, sreće, da se išlo, da li na Igman ili na Bjelašnicu gore? Igman, Bjelašnica. Tako je, da se snimalo to kao godinu dana pre olimpijade. Sve da se to pripremi, da bude olimpijada, ono, tip top. Ja kad sam se vraćao iz Sarajeva, sutradan sam otišao u firmu i pitao kakav raskid radnog odnosa ovde postoji. I onda sam krenuo da radim. Ništa nisam imao dogovoreno. Samo sam znao šta neću. Nisam mogao da budem više u toj firmi, jer sam jednostavno osetio da to ne ide kako treba. I nisam imao nešto. Jednostavno, samo sam imao poverenje moje supruge da ćemo izdržati i da ćemo nešto napraviti. E onda, kada si na tržištu, kad moraš da kopaš posao, krenulo je dosta toga. Krenuo oni sami da se pojavljuju, da dolaze, to samo valjda to, mora ta odluka da se donese i to je, a to je često najteže ljudima da urade, da se pokrenu. Znaš, kada da dugo u stomaku nešto se, onaj, znaš, nešto te stalno opominje, ne? Kuva, da. Kuva nešto, onda te jednostavno mora da se preseče. E, da nas ne dalje priča. Da. Katarina. Tad su već bili Ekaterina Velika. Ja sam kreće jedan deo kada sam ja sam imao sreću, upoznan sam Ekaterinu, radio sam njima zvuk, bio sam ton majstor njima i svi su tada u to vreme pričali kako imaju odličan zvuk. Bili smo ono na ceni, što da kaže. Ali ona retko svirala. Jer je Ekaterina etablirana kao gradski bend. Da. I jednostavno ovamo nisam bio zadovoljan sa, ne znam, primanjima koje sam imao u radio u Novom Sadu, sa status koji sam imao. Onda sam radio među vremenu i sa svima. Znači, kad sam počeo, radio sam i turneju Miše Kovača, Josipe Lisac, Tereze Kesovije, ne znam, prva turneja po Vojvodini, Atomsko sklonište. Znači, sve. Trebao mi je svaki posao. Đurio sam na 100 strana, ali nekako mi je Ekaterina stalno skretala pažnju i sve je bila jača, sve svirke su bile, znaš, ono, ja se sećam, prvi koncert je 200 ljudi. Znači, pa
nemamo da platimo kombi, nemamo da platimo ovo, pa delimo nešto kao, a od početka sam bio sa njima solidaran u tom smislu da ako nema para, menadžer je bio Nebojša Grgić, ako nema para, ok, daj za gorivo da platimo, pa kad bude para, Bože moj, svi smo čekali taj trenutak. I jednostavno, desio se jedan, kao što se dešava, čim uđe malo veći novac, koncert 86. godine je Pionir, 5-6 hiljada prodatih karata, menadžer Nebojša Grgić je platio, valjda je po 150 maraka, tako mi je Milan pokojni rekao, sve dok mi je... Svakom od njih kao onda. Svakom po 150 maraka na pun Pionir. Meni to delovalo da je jako malo. Ali, ok, nisam znao strukturu, kako se to organizuje sve. Da, koliki su troškovi, koliko je hala, koliko sve to, da. Milana Mladenovića sam, samo predzimno ovako, Milana Mladenovića sam upoznao ovde kad je svirao u kulturnom centru ovde u Novom Sadu, Limonovo drvo. Sa Limonovim drvetom, da. I onda smo imali jednu žurku posle tog koncerta kod Čanka Nenada u Radničkoj ulici. Čanak, Firči, Bale, Sremac, svi tu koji su bili. I tamo smo, Dubravko Badalić mislim da je bio, on je bio radio tehniku I otišli smo kod Čanka i tamo bio svirka neka. I Milana Mladenovića sam tada upoznao. Upoznao me Suba. By the way, kako sam sa Subom bio dobar, Suba je svirao elektronsku muziku, ja sam voleo kod tehnike da čeprkam, zajedno sa mojim jednim prijateljem, smo uvek mu podašavali, ne znam, mux, synthesizer, zvuk i tako dalje. I to je bila neka tako ta neka veza. Kada je Nebojša Grgić napravio to što je napravio, Milan je došao kod mene i pitao me, onako, Mišo, hoćeš ti da budeš menadžer? Rekao, Milan, ja to u životu nisam radio. Pa kaže, organizuješ tehniku, organizuješ sve, pa rekao, ajde probamo. Pošto je posle tog koncerta u Pioniru bilo dogovoren turneja po Slavoniji i nešto Sloveniji. Eto, na toj turneji je bio Firć. I ajde u redu. Odemo u SKC u Beograd, Milan Mladenović, Nebojša Grgić, Cane iz Party Breakersa i ja sedim za istim stolom. Što kaže, postoje svedoci i meni predaje sve telefone, kontakt telefone, tada nije bilo ni pejđera, ni ništa. Pa da, ništa, samo fiksni telefon, da. Samo fiksni telefon, predsjednik Doma omladine Osijeka, direktor hale u Ljubljani, Novo mesto, ovamo, onamo, Zagreb, Kulušić, sve telefone broje, on meni lepo sve kontakte, prepisuju svesku i zapisuju brojeve da ih okrenem i da se predstavim kao novi menadžer. Oni su raskinuli i tada ja krećem da budem menadžer. Nisam ošto ništa znao oko toga, ali ono prvo što sam uradio, pošto sam bend voleo, tada su, na primjer, ulaznice za njihov koncert vredele oko 15 maraka. Zavisi da je. Ja prvo što sam uradio, sam duplirao cenu ulaznice. I na taj način nekako, da li sam imao sreće kao menadžer, nekako se odmah bend cena... Treba digne malo to, naravno. Da, digne to. Nekako mu cena otišla gore. I ja sam digao to na 30 maraka, da bi Slovenci odmah digli na 60. Kad smo otišli u Sloveniju da radimo festival na dvorana u Ljubljani, koja je primao 1500-2000 ljudi, Kulušić, svuda su cene bile iznad one koji sam ja predložio. Tada se radilo na procenat i ja sam postao peti član EKV. Kao menadžer dao sam tehniku, njih četvoro, ja sam na pet jednakih delova smo delili od koncerata. I tako je to od
87. do 90. godine, 7. 8. 89. 94. godine, stvari skoro 5 godina, sam bio menadžer. U to vreme... To je znači album Ljubav, ili da? To je Ljubav i samo par godina za nas. Dva najbolja albuma. Pa da. I mislim, EKV onako u svom zenitu, što bi se reklo, da. I u jedno vreme, vjerojatno i najbolji, najpopularniji jugoslovenski band. Te, 89. 89. Ne mogu da kažem da sam imao sreće sa njima, nego moram da kažem da je band puno radio. Band nije imao puno nastupa. Band je imao možda dve ili tri turneje, jer se ta novac zarađivao na turnejama. Da. I godišnje, govorim godišnje, dve, tri turneje, koje su bile možda po jedno 15-20 gradova. Maksimum 15, ajde kažemo proseku 15, pa to je bilo 40, to je 50 koncerata i plus onda ovi, što ja kažem, petak, subota i ti koncerti, tako da bend Ekaterina godišnje je imao, ajde, u vreme kada smo puno radili, maksimalno oko 120 koncerata. A ja sam sa tehnikom imao po 200 koncerata. Hoću da kažem da radio sam puno, bio sam mlad, vredan, završim turneju sa Balaševićem, kreće turneja sa Dinom Merlinom. Dino, Merlin završava, krećem Harima Tahari. Kad se završi Harima Tahari, pauza 2-3 dana, kreće riblja čorba. Pa baja ga, pa. I tako da, tako je to trajalo sve do 89. 90. U stvari, do 90. godine. Na turneji sa Bajagom sam vidio da ova država puca. Da, da, odlazi sve do vraga, da. Sve ide do vraga. U Zadru radili smo, ne znam da li je to bio koncert u Rijeci ili tako dalje. Ne, baš u Zadru je bio koncert, pardon. I bila je neka nestašica goriva. Otišao sam na pumpu, novosadske registracije, tip na pumpi nas ovako gleda, a, znaš, komentar, ko ste, šta ste, odakle, znaš. Da, da, da. Rekao, sipaj gorivo, kaže, ne, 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 nema goriva. Ima za naše, a za vas nema. Ja kažem, ko su to vaši? Ja nisam mogao da pretpostavim da postoje naši i vaši, da, ali je već 89. godina bila veliki problem. Tad smo radili, to je bilo 88. smo radili isto sa Bajagom, mislim sa Bajagom je ono 150 koncerata. Radili smo Srbiju, Kosovo, celu Jugoslaviju. Te godine se uveliko pucalo na Kosovo. Mi smo bili u Pečka Patrijašija. Tačno se sećam, u prvom redu na Bajganom koncertu bilo je 72 mlada popa iz Pečke Patrijašije. Sedali su u prvom redu na tribinama. I u hotelu dolazi čovjek, kaže, nemojte nigde da izlazite napolje i hotelska soba, otvorimo prozor i čuješ kalašnjikove, čuješ automate da se puca. Tako da, tada, te godine sam počeo da razmišljam, napravim pauzu, da se bavim nečim drugim. Nekako pucanjem te velike moje države koje sam ja verovao, gde sam se dobro osjećao, gde kad odem, da odem u Pulu, sam dobro došao, kad odem u Skoplje, sam dobro došao. Sve ja ne osjetio sam da više nisam dobro došao, zbog čega, šta se to dešava. I tada sam napravio pauzu u ovom poslu. Normalno, 90. sam prekinuo sa Ekaterinom. Bojan Pečar kad je napustio band. Bojan otišao u London prvi, Bojan, tako, da, da, on je otišao prvi i onda sam video da to nešto nije više to, bar za mene. Mnogi to i ne čuju, ne primete. Da, jasno, sve da. Sve to, ali... Nekad... A Firči, kada je bio ovde gost, pričao da je... nije on tad već bio, on je tad već bio u Americi, ali se snimao album par godina za nas, samo par godina za nas. Kaže Firči, pitao Mišu Berara, njegovom zaslugom je samo par godina za nas ušla na taj album, nije bilo prvobitno predviđena, a on je
su mu preko telefona puštali da on sluša da, to, jest. Kad, kako koja pesma to gotova snimljena. Puštali. Suba mu je puštao. Da, Suba je bio zajedno sa Teodorom Janijem, bili su muzički producenti tog albuma. Ja sam bio izvršni producent samo par godina za nas, znači taj koji je trčao u gore papire i sve to. Zahvaljujući Peci Popoviću, to moram kažem, je Katarina je napravila ugovor sa PGP-om tada, jer je trebala da ode u Jugoton. I svi pregovori su bili, Marina Crnolić, ekipa iz Zagreba je učestvovala u tim, bili su jako... Zagrizli, ja? Zagrizli za Ekaterinu, jer ploča Ljubav je napravila veliki bum i jednostavno oni su hteli da bend imaju u Jugotonu, da bude u Jugotonu. Milan, bilo je podeljeno s malo u bendu. Milan je bio odlučujući glas da to bude u Novom Sadu, zato što je napravljen neki gaf. Milan nije voleo da bude potkupljen, nije voleo muziku i ništa ga pored muzike, nije bio radi da daje intervjue. Da, to bio je malo, retko je se on, da, on je pojavljivao. Nekako bio, ne mogu da kažem da je zatvoren. Bili smo jako dobri prijatelji i to su bile stvarno puno događaja i zajednično su prošli i sve to. Smeha je bilo puno, radosti, ne znam kako da vam objasnim. Da. Ali, pošto je jedan čovjek, ovog puta neću da imenujem čovjeka, došao sa punom torbom para. Mi smo bili u gradskoj kafani u Zagrebu. Firće je bio tamo, nije ni ne zna za to, možda zna, ali sedeli smo u podrumu gradske kafane, Margita je malo nešto svirala, tamo bio klavir ili pijanino, mi smo bili na tom nekom ručku sa ljudima iz Jugotona, čovjek je otvorio, to je bilo možda 200-300 hiljada maraka, ja sam Milanu rekao, vidiš Milane, ovu torbu, tu ima puno para, keša, da potpišeš za Jugoton. On je samo, njegov poznanstvo ovako rekao, usne njegovi, samo je to odbio. Način kako su hteli, da su mu primjer rekli, imat ćeš najbolji studio, imat ćeš ne znam šta drugo, da su mu rekli, snimit ćeš ploču u Londonu, imat ćeš ovo, ono, ne znam, najbolje producente, možda bi prešao. Ali parama nisi mogao da ga kupiš. I onda smo prešli Jugoton, Peca je bio muzički urednik u PGP-u i snimali smo tu, 500-600 sati smo potrošili radio u Novom Sadu i preslušavamo materijali, meni nedostaje nešto, ja sam slušao njih, jer su oni radili pripremu u Surčinu, u jednoj vikendici, ja sam odlazio tamo i radio probne snimke na Porta studio, to je četvorokanalni studio, četvorokanalni mikser, stvari snimač na kasetu, TDK kaseta, na kaseti, i radio probne snimke čisto da oni to čuju, kakva svirka, da bi mogli aranžmane malo da poprave, da ne znam nije šta urade. I sreća moja što sam ja to imao zapisano, tu stvar onako kao, ne znam, ne do kraja definisanu, nego svirka je postala, nešto reči su postale, refren je postao, ali još nešto nije bilo završeno, Margita je trebala završiti taj tekst, i meni ta stvar, ono, na prvu je loptu igrala i meni je bilo ono super. Kad smo to sve preslušali što je snimano, i odjednom nedostaje mi ta pesma i još jedna, Srce. I pitam šta, kao, znaš, Mišo, to je malo onako kao komercijalno. Komercijalnije, da. Da, komercijalno je. Ja kažem, ljudi, bre, kako komercijalno, pa vi, to je još uvek 10. glavu za sve ovo što mi slušamo. I nagovorimo i njih, normalno, sve smo pare potrošili, kako je PGP dao, pare su potrošene, dnevnice potrošene, sati u studiju potrošeni, i sad naš prijatelj Mile Ćirić, koji u Bukovcu ima studio, ja kažem, Mile, jel može nešto na Veresiju da snimimo dve pesme kod Borisa Kovača, da, kod da, Mileta, da snimimo dve pesme, a kad budu krenuli koncerti, to ćemo te isplatimo. Nema problema, i mi smo otišli tamo i bukvalno za
Te dve pesme smo snimili za 3 ili 4 dana. Ono, na osmo, sa 24 kanalnog magnetofona, na 8 kanalni magnetofon kod Milete Cirića i odnajavno su to sve prosviralo, kada je ta pogača, ta se zvala pogača, sa onim, ima, postoji onako traka, ko klinci ne znaju, pa onda između ono crveno-bela traka razdvaja pesmu, pa sledeću je ta pogača se sprema da se reže ploča u PGP. Da, da, kao master neki. Master, da. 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 Tad nije bilo postprodukcije i tako ti stvari, ne, nije su postali uređaj za postprodukciju i tako. I ovaj, ono, što kaže, kako se izmiksa, tako to zvuči, to je to. Mi smo, ja sam to bio, baš sam bio u Radio Novom Sadu, Jan Šaš je to sve upakovao i ja treba da nosim tu pogaču u Beograd. I izlazim iz Radio Novog Sada i Bogicu sretnem u onom holu. Ja kažem, Bogici, imam najbolju ploču ove godine. Kaže on, volio bi da čujem. Rako, ajde, nema problema. I on i ja odemo u prvu neku režiju, ja mislim da li gore bila Petica ili ne znam koja, tako... Da, odmah gore na prvom spratu. Da, prvom spratu, slobodno, koliko je režija slobodno, pa kaže sat vremena. Taman, da. Pustimo mi to, Bogica presluša, on je prvi čuo kompletnu ploču. Ono, ja i B stranu i sve kompletno, muška, ženska strana, tako smo podelili tu ploču. Vuk Veličković je radio omot, sve to imalo neku stvarno tešku... Taj omot je bio umjetnički. Jeste, kako ne. Pa mislim, svaki je bio, ali taj posebno da. Ali na kraju je zanimljivo je da od pesme koja nije bilo ni predviđena da uđe na kraju sa album tako zove. To je... I postala je jednostavno, ono, ja mislim da je to decenije, valjda hit decenije ili ne znam, tako nešto proglašeno. Da, se pogledaj Dom Svoje Anđele, valjda... To je bila... Pogledaj Dom Svoje Anđele, valjda bio to kao hit decenije, da. A ovo valjda bio najbolji album, ili je, tako nešto. Tako, da. Ima priča da je ta pesma i generalno taj album sve to prorekao to što bi trebalo, kao što nas očekuje u bliskoj budućnosti, ali ima u onoj knjizi o Margiti da je to zapravo, da je inspiracija bila njihovo saznanje da su oni svi zaraženi HIV-om, ili većina bar u bendu, da su saznali tada, kada je nastala ta pesma, da je većina njihova. Da. Pošto sam ja sa njima bio jako dobar. To je prazna priča. Oni još nisu bili zaraženi HIV-om. Kažem, Milane, samo sam tako pročitao u knjizi, da. Kod Milane je bio rak pankreasa. Da, od toga je umro, da. Možda je rak pankreasa, možda je krenulo sasvim iz drugog razloga. To nije ustanovljeno. I ja mislim da su to priče koje nemaju osnova, nije po dijagnozove, ni po čemu. Jasno. Ono što jeste... Što je moj razlog zašto sam ja u stvari prestao da radim sa njima, je da je u to vreme mnogo droge bilo na tržištu. Kada se vratimo sa turneje, dileri znaju da mi da dolazimo i sa parama, već i znaju gde da sačekaju bend. Mi smo uglavnom imali smo neki prevoz naš, neki kombi, uglavnom smo se nalazili Jatova poslovnica ispred crkve Svetog Marka. I tu smo se nalazili muzički. Dakle, kreće kombi na put, na turneju i tu se i vraća. Ja sam imao neprijatnosti sa raznim dilerima, pogotovo, na primjer, u Zagrebu. Oni su opsedali hotel gde je Katarina bila smeštena. To je bilo onako neprijatno. To je lešinarski skoro. Lešinarski, totalno. Da te dokrajče do kraja. I sve, ja mislim da će to da krene sve ka boljem, kada je Bojan otišao, čisto zbog njihovog zdravlja i zbog svega, kada je Bojan otišao u London. I da budem jasni, Bojan je umro od srca, infarkt. Znači, nije u pitanju droga ili HIV ili tako dalje. Ne mogu da prihvatim, zato što sam znao, mislim, ja sam Milana poslednji put video
možda 10 dana pre nego što je umro, a kada mu je bilo kao poboljšanje, međutim, videlo se po njemu da po boji lica sve još, kad sam ga vidio, to je 21. put, tako kad se je oboleo, to je bio 21. august 1993. godine u Budvi. Da, oni su svirali... Oni su svirali zatvaranje Budva grad teatra ili kao posljednji 21. august. Sjećam se popodne. To kad se vratio već iz Brazila, to je tada već bio bolestan. Da. Vratio se iz Brazila se. I nekako mi je bio, Milan Jugo je bio napucan. Jeste, da. Da, bio je onako snažan. Malo je koščat bio, ali je bio baš... Kad smo se videli, ja sam ga zagrlio i ja sam prvi put osjetio, kako to ti kažem, ne znam, to valjda zagrlja, iskren, to se osjeti. Ja sam osjetio da... Da je slab. Kako? Da je slab. Da, pitan ga šta je, kaže, pokvario sam stomak, na dijeti sam. Sa njim je bila Maja, njegova devojka. I ovaj, još ja kažem, Maja je rekao, daj Maja, on je ono, mora da jede, kako dijeta. Međutim, on je bio tako vretenasti, jeste onako da, kao... Jak. Međutim, on dalje dijeto držao, zato mu smetalo da jede, ili iz koji su razlozi, ali to nije toliko bio baš prema meni otvoren da kaže koji su razlozi. Ali ja se sećam, on je svirao, EKV je svirao onaj rock'n'roll zauvek koncert, to je bilo 94. u proleće na sajmu, onaj veliki koncert kada su svirali, nema ko od bendova nije svirao, on je tad bio God of Pojasa, to je bio taj Milan, to je bio taj bend. On je posle toga znači išao u Brazil i valjda je tu onda ne, taj... Ne, može biti 94. nikako. 94. pa on je umro 94. u novembru, zar ne? Da, ne. Da, 94. 94. je... 5. novembra je umro. 4. ili kog novembra? 5. novembra, 5. Da. Novembra, da. A ovo je bilo u proleće 94. znači... E, da, tačno, pravo si. Oni su svirali koncert godine prvi, da, 93. Ali 93. tako, u zimu, da. 93. I na proleće, ja na tom prvom koncertu godine nisam bio, ali sajam, beogradski veliki koncert, svirali su od jutra do mraka, su svirali bendovi, EKV je bio jednom od tih, kao, kako da kažem, glavnih termina, i tu je delovalo... Nije moglo da se nasluti zapravo da je to jedno od poslednjih svirki. Pa, znaš kako, pošto ja imam iskustva, ja sam imao kancer, od levi bubreg mi je izvađen, ali ta bolest je nepredvidiva. Kod nekog to uznapreduje brzo, kod nekog to dugo traje i sve to, ali definitivno ono, ostalo je ono praznina u mom životu, svih ljudi, sve to. To je za mene je jedan veliki, težak udarac bio, tako da... Posle toga nisam imao više, uopšte, posle Ekaterine nisam imao, osim sporadično. Tada sam već kao firma ušao da radim biznis ovo. Da, onda da, bilo, da, da. Nišao, poznaješ ovoga, jel bi mogao da dogovoriš da... I to su bila ad hoc, nije više bilo tako da si menadžer jednog benda, pa radiš mu turneju, pa mu radiš intervjue, dokazuješ sa novinarima, gde ćeš, šta, kako, ono, ideš. Tako da, jedno, si tog sveta sam nekako izašao, osim što sam radio nekoliko organizacija, nije to bilo strano raditi organizaciju koncerta, tako da to sam znao. Naravno, da. Da radim i to je bilo sve više i sve ređe. Ali promenilo se i vreme, ja mislim da su tad već i nestale turneje. To, mislim, danas gotovo nezamislivo da bend ode sad 3 meseca da svira turneju. To je moglo još u to vreme, 80-ih, i to je to. Ja ne znam ko danas, pričamo o rock'n'rollu. Rock band u najširem smislu, to se sad turnejom naziva kad band veže 3 vikenda za redom svira 2 dana, a nema ono turneja kao sednu kombi i sad idu 2 meseca svaki drugi dan. Ja mislim da je sad lakše organizati turneju i čudi me da menadžeri to ne rade. Kako to? Pa lepo, zato što je umeđu nastupila digitalizacija, društvene mreže, sve ono, ti sad možda organizuješ turneju po bivšoj SFRJ bez ikakvih problema. Da. Možda kreniš sa Bajagom i da sad kreniš sa Bajagom od Slovenije do Makedonije i da tu reklamovi, da to izreklamiraš samo tako i da organizuješ i da bude posjećeno sigurno. Ali mislim da pored toga što smo brži postali ovi ja kažem novom digitalnom životu, da. Mislim da nas je to i ulenjilo.
Pa površniji smo, to je sigurno, da. Zumeš? Da. Bilo je problem organizovati turneju, onda imaš, Novi Sad imao petocifreni broj, moj broj bio 5-1-9-7-1, pa što će prvo sedem celo popodne i vrtim. Na kraju kad sam dobio onaj telefon sa tipkama da ne moram da vrtim Brčanik, pa vrtim Rijeku u Pulu, pa vrtim Herceg Novi, pa Dubrovnik, pa Metković, pa Mostar, pa Sarajevo, pa sve ono, pa da li ćeš dobiti nekog na telefon, nećeš, pa nisi dobio osnovno. I onda kad dobiješ nekoga, dogovor mora biti koncizan, tačan, jasne. I u tom razgovoru moraš sve da dogovoriš. Posle toga samo eventualno ako ide ugovor, inače sve radilo na reč. Ne može, mislim, kreće turneja Miša Kovača, ja da govorim posao za studio Berar, za firmu da radimo turneju Miša Kovača i on kaže meni, prvi je koncert Maribor. Krećemo iz Maribor. I sad ja, znaš ono, pa šta, sad nisam imao ugovor. Pa kakvi je ugovor? Postojala reč. Reč. Kako je sada to danas ti... sve nezamislivo, da, potpuno. Pa nekako, sada možda imaš ugovor pa da ne, taj posao ne radiš. Tako je. Ja samo jednu stvar vam kažem. Dobio sam jedan tender, mogu i dokumentujem, sad neću... Ma dobro, da, nebitno je, naravno. Javni tender, jasne. Koji jednostavno je potpisan, objavljen u službenom glasniku. Posao je dobio studio Berar. Da, taj sve. Znači, to je zakon. I jednostavno, politika nazove, kaže, to ne može da radi studio Berar. On nije naš član. Pa, dokle to više? Znači, znači, to im je promaklo. Nisu pazili ono, inače ja taj tender možda i ne bi ni dobio da su oni pazili da li ovo, ono, možda bi ga nameštali drugčije, možda bi ga neko upakovali sve, ali se desila greška i slučajno taj posao dobijem. Dobar posao, ozbiljan posao, ali ne može da radiš, nisi član partije. Dok ranije mene niko nije uslovljavao, vreme koje sam ja proveo, gde su bendovi, pa si, kad sam počinjao, ja sam počinjao prvo u mom selu, ajde da se vratim na tu priču, pa je bio bend Visoki napon. Svako selo u Banatu imalo bend. Pa smo i svako selo u Banatu, Dom omladine je imao kupljene instrumente da taj bend može da svira i igranke. Ja govorim Mala pruga, Srpska crnja, bend, odličan bend. Moje Velike livade, sad Aleksandro, odličan bend. Žitište, kod Zrenina, odličan bend. U Zrenu nekoliko bendova, bio tada su Omege zreninske bile najbolje. Mihajlo Pupin, da, srednja tehnička škola, to su bili igranke, nezaboravne igranke. I sve se dešavalo i rešavalo do 11. uveče. Pre ponoći si ti kući, igranka, zna se kad je ovo sve. I sve je funkcionisalo. I svi su imali pomoć preko omladine ili ne znam kako je to već rešavano bilo. Imali su bubnjeve, gitare, imali su pojačala i sve to. Jednostavno, sada se to izgubilo. Dok ti nemaš bazu, dok ti nemaš masovnost, dok to ljudi ne... Da li ja... Malo sam i omatorio, pa ne mogu da shvatim da tu lepotu svirke, muzike, ovo ono, klinci ne neguju. Nema tog nekog iskonske ljubavi, ne znam kako. Jedna od ideja ovih svih razgovora je upravo da pričamo i o tome s ljudima koji su na ovaj ili onaj način uključeni u tu priču oko muzike i generalno oko te, kako da kažem, muzičkih tokova izbivanja kod nas i upravo to. Stvarno mi se čini i u dosta razgovora sam dobio tu potvrdu da je muzika, rock'n'roll, koncerti i sve to što je išlo uz to, u to neko vreme, pre 30, 40, 20, nije važno, godina, mnogo više ljudima značilo da je danas nekako, danas da. Se nekako prolazi. Pa ima jedna jako interesantna stvar kako ja to gledam, taj razvoj. Moj otac u selu je 61. godine televizor bio drugi, jedan je još bio postao dva u selu i onda se ljudi skupe uveče da gledaju, da. I tu se druže i tu jednostavno tu su ljudi razmenjivali informacije i tako dalje. Sada svi dobiju informacije
I to različite informacije i svako formira na osnovu svega. Svako ima svoj, svoj mobilni telefon i on čita onako kako mu se, kako on misli, razumeš? Nije, mu, nije formirano to, kako vam kažem, lepo vaspitanje, nego suviše loših, groznih informacija se prima preko ovoga. Moram da kažem, laži, paljezgarija, svega i svačega. I u moru svega toga ljudi su dezorientisani. Ja ne kažem da je ono vreme bilo idealno. Daleko od toga. Daleko od toga. Ali je, ljudi su bili pristojniji. Sada ne postoji ta pristojnost. Nećemo da saslušamo jedno drugog. Uopšte. Ja sam još uvek neki stari, kad se u liftu sredim s komšijom, kažem, naravno, dobro jutro. Dakle. Vidim, onako ću... Iznenade se, jeste, iznenade se ljudi, zdravo komšija, kako... O, otkud ovaj pita za moje zdravlje? Pa to je neki red, ali... E, tako je svuda. Tako je svemu. I ne samo ta nedostatak pristojnosti, čini mi se da i nekakva sebičnost u svakodnevnom ponašanju. Ljudi misle isključivo na sebe i nekako ne obraćaju pažnju na, ne samo na druge, nego generalno nekakav taj opšti interes, kako da kažem, da nekako svima nama koji živimo u ovom gradu, u ovoj zemlji, državi, da nekako imamo to zadovoljstvo što tu živimo, nego baš ih briga za druge. Parkiraće se ovde ispred, upalit će sva četiri i sad ćemo i da imamo utisak kao da on ne postoji, upalio je nevidljivi mod. To je nekultura. Da. Nekultura, to nije ništa drugo nego nekultura. Ja sad hoću da pohvalim, na primjer, da nisu svi takvi. Istina, tako je. Ali veoma su retki. Mene je jedan prijatelj kaže, ej, samo ništa da ti kažem nešto, ej, tvoj sin mi je jako puno pomogu. Šta je bilo? Počeo sneg, neka vejavica na autoputu, mu je pukla guma. Ljudi prolaze. Da. Mene je drago što je moj sin stao i čovek uzeo tu gumu, bila je kasno na našoj vulkanizera, vratio mu točak, nije imao rezervni, vratio i pomogao čovek. Mnogi će proći. I ovo vreme kaže, pa šta, ima šlep, nek zove šlep službu. Nek zove, možda čovjek ne može zove. Osuđen je neki puta da mu čovjek pomogne, da mu neko pomogne. Tako je svuda. A pogotovo, ajde da se vratim na ovu priču oko ovaj bendova, muzike, sve. Ono što ja ne verujem sada, sve je sad instant, kako da vam? Sve će brzo, nema se vremena. Ako je krenuo, neko napravio neki bend, da li je nešto krenuo? Ako za 6 meseci nije napravio neki uspeh, ljudi odustaju odmah od toga. Ne da odustaju, nego direktno menja pravac. Bio je, ne znam, folkar, sad će bude rock and roll, nije rock and roll, ne, to mu ne ide, ili će ovo, ljudi nisu imali... stvari, tada su ljudi imali i držali se svoje ideje, držali se svog stila. I sada ne možeš stilove da prepoznaš. Ko šta svira? Šta je to? Koja je to muzika? Da. Koja je to muzika? Ranije postojala institucija, ta institucija je bio vokalni solista. Pa si imao Dadu Topića i taj. Pa si imaš i dan danas Kerver i Galeta, koji ne znam da li je neko njega uhvatio da je čovjek zafalširao u životu. Pa si imao Serđa Blažića, Atmosko sklonište. Pa Riblja Čorba i Bora, Bajaga. Institucija vokala mora da postoji. Nešto što je prepoznatljivo. Naprimjer, evo kod nas, novosadska scena, moram da pohvalim, jer ja kad sam prvi put čuo taj hrapav glas od Mumina, ja sam rekao, ovo je nešto drugčije od ostalih. Ljudi su svi bili vrhunski pevači, ali su po vokalu bili prepoznatljivi, bili drugčiji. Kako se ukinuo ta institucija da bend, muzika, sve može da prođe, razumeš, i loše pevanje,
i ne znam, ovo i falšno na sceni, ma nema veze. To, publika, šta publika, ko je šiša? Bitno je da meni ono što je izašao kao snimak ili neko izdanje na YouTube-u, to dobro zvuči. A na koncertu mu nema veze. Ovo što si zafalširao i što si falširao svaku pesmu od 30 pesama koje osviraš, ni jednu nisi ubao, tonalitet, to nema veze. Ta virtualna popularnost, gde su, ne znam, milioni i milioni pregleda, gde se to sve naduva i onda kad treba da napravi koncert, razumiješ, dođe prvi koncert, možda i uradi prvi, zbog toga što ima puno pregleda, ali na drugi ne dođu ljudi. Jer ono što ti ne možeš, pa čak i ljude koji nemaju sluha, ne možeš da prevariš, je loš utisak koji si ti ostavio na koncertu. Zdravko Čolić, 3 sata nešto, 40 pesama peva, pa do sledeći put mu dođe 3 puta više posetilaca. Zato što ta institucija vokala postoji dan danas. I to ne može. Uzmi Adele, uzmi sve muzika, možda skloniš njen vokal i da tu muziku slušaš, ništa po. Ali kad zapeva, to se obogati. Zato je Milan Mladenović bio odličan pevač, zato je to zvučalo kao ta institucija se izgubila kod nas. I čim ti to nemaš, nemaš u toj hemiji, nemaš taj začin koji treba da to začini. Sve, prošle godine ja nisam obraćao pažnju šta moj Emil radi, moj sin, pa on mi rekao, kad mi rekao neki pevač, ajde ja malo pogledam, da ja malo čujem, pa svaki taj pevač trenutno zna da peva, pa čoveče, mislim, to, da li su ovakve aranžmani, da li solo svira saksofon, ili solo svira na klavijaturama, ili uopšte nema veze, razumeš, Dua Lipa, pa sve pare koje oni na svetu imaju, ne može da prođu te pare, ali imaš, moraš da znaš da pevaš, moraš da imaš neku, ja kažem, neku iskru kad se pojaviš, moraš da iritiraš, moraš nešto da izazoveš. Da reaguju, da. Da ljudi reaguju. I to, kad se to izgubilo, zašto? Što je svako postaje kompozitor, svako uzme programe ovde na ovom malom Sokočevu, to ja kažem, da čas postoji, što sam napravio pesmu, ej, strašno. Sad se više veštačka inteligencija to preuzima, sad više ne mora bukvalno ništa, da. Pa znači, ubit će se svaki... Svaka emocija. Jedna od jako važnih stvari koja mi se čini da je bila užasno bitna za i opstanak i razvoj domaće scene kod nas 90-ih je bio koncert godine u Novom Sadu, koji je krenuo 93. i dosta dugo je trajao, u koji ste vi takođe bili uključeni od početka. Kako ste se uopšte rukovodili izborom bendova koji tu treba da uđu, kako uopšte to vama izgledalo? Da li su to bendovi kojima valja pružiti priliku, da tako kažem? Pa, prva ideja je bila, znači, kada sam krenuo koncert godine, dogovor je bio postao između Dušana Recegovca, Koleta Polzovića i mene, da napravimo koncert bendova koji su u toj godini najviše koncerta imali. Ne, znači najviše. A da paralelno probamo da napravimo neku selekciju mladih bendova, pa da oni kao budu predgrupe i tako dalje, ali da to bude suština u stvari, da ti bendovi, da to bude kruna te sezone. To je bila početna ideja. Onda smo malo bili lutali kasnije, kako jedan pa drugi koncert i tako dalje. Onda smo hteli da napravimo, što je bilo izuzetno teško, to je, mislim, da je bila ideja od Koleta i tu nas je pridružio i Boba Škrbić. Boba Škrbić je radio gore na televiziji. Na Plusu, da. Da, i onda, pošto smo mi trebali da imamo podršku televizije, onda smo dali naziv NS Plus, koncert godine. Da bi mogli da dobijemo snimanje besplatno od televizije, da možemo malo da ga reklamiramo i da to... Naravno, da. I u početku
tu selekciju su radili Boba Škrbić i Kole, ja im se nisam mešao taj posao, da ti mladi bendovi to da, bude kao dan ranije u holu, prvo veče pa drugo veče. Međutim, nije postao odziv dovoljan da bi mogli da isfinansiramo dva dana spens i sve to, da se to da bude isplativo i normalno da svi dobiju honorare dobre. To nismo štedili. Uvek smo imali po nekog malog, tihog sponzora. Neću sada imenom te sponzore, ali koji su malo pomogli. Jedno vreme je grad pomagao tako što smo dobijali spens po cenama kao povoljnije, da, kao sportisti su imali neke povoljne cene, a estrada imali, pa mi smo plaćali termine po tim sportskim cenama. To je bilo skoro upola jeftinije nego dvorana, i tako da smo neku kalkulaciju pravili i taj koncert godine je zaživeo već posle drugog, trećeg. Jednostavno se znalo da to u decembru, da je to onako kraj godine. Glavni događaj, da. Jeste, da svi su dolazili opušteni i uvek smo gledali da bude ulaznica jeftina, da ne bude skupa, da može svako da je kupi. Bio je sve posećeniji i posećeniji. Dok u jednom trenutku ta forma je se izgubila. Naprimjer, počeli smo da guramo bendove koji nisu... Znači, malo smo mi promenili neka pravila i tu smo se izgubili, ja to bar tako mislim, da nismo poštovali ta pravila da bendovi koji su najviše svirali nastupe, nego smo počeli pravimo kompromise, pa da gurnemo bend, ne znam, pa onda nam treba bend iz Makedonije, pa nam treba bend iz Bosne, pa nam treba odavde, i onda, bukvalno više, čim si ti to promenio, počelo da se to kruni kao oštrica i sve to. Ali mi je drago da je koncert godine, koji je bio godinama, onako bio preteča Exitu. Jer je otprilike nekako slično, što kaže, copy-paste radio Exit, samo na tvrđavi i... I ste bili dugo i u Exitu Ja priči... mislim da smo mi Exit radili, sad ne znam da li je to 10 godina, 11 godina. Mislim da je 10 godina. Sve dok se politika nije umešala. Main stage i dance arenu. Dok se politika nije umešala, i kad je politika se umešala, definitivno nas. I bilo je neko preveranje u koncertu. U Exitu je bilo isto. Bilo puno. Bojan, Martin i ta ekipa sa kojima smo i radili su jednostavno izašli iz Exita. Ja isto tako nisam osjećao potrebu da tom Exitu više pomažem. Mi smo mi godinama pomagali. Mi smo novac koji smo trebali čekali po godinu, dve dana da dobiju nali od sponzora pa da nas isplate i sve to, i država nije tada pomagala toliko Exit, ali je zato bilo mnogo slađe, bio je nezavisan. Exit više nije nezavisna priča, država sad više pomaže. Ali ja mogu da izrazim sumnju zbog čega to država toliko pomaže. Exit. To možda će se baviti neki organi kasnije. Se kaže, zašto se toliko troše velike pare? Malo ta atmosfera okolo... Mi smo napustili te godine kad Exit da radimo... Nismo se dogovorili oko cene, jednostavno rečeno. Organizatori Exita su stalno spuštali cenu. Svake godine sve niže, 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 niže. Na kraju smo došli do neke cene kada smo rekli nama se to više ne isplati da radimo. I pogotovo što je uvek i isplata bila pod znakom pitanja. Kad se završi, da ćeš dobiti pare. Da, i te smanjene, da li će uopšte da, sve, tići, smanjivali, da, da. Smanjivali i na kraju problematična isplata. I, sad kad je SNS preuzeo Exit, mogu tako da kažemo, to sve funkcioniše. Što je jako dobro. Ali koncept Exita se promenio značajno, tako da je to... Pa ja sam imao jednu zamerku i rekao sam, ljudi, ja sam u tom svetu menadžera, producenata i sve to. Oni su
uradili sledeću stvar. Znači, ovo pouzdano znam, izgurali su Exit kao najbolji festival u Evropi. Normalno, naša političari su odmah, mi imamo najbolji festival u Evropi. Vadi, davaj pare. Daj, plaćaj, da. Kako su počeli da daju pare? Honorari za Exit kod svih bendova, znači, a to menadžeri strani znaju, oni znaju strukturu finansiranja svakog festivala. Iako festival finansira država, sa ne znam koliko čega, da li je to 500.000, milion, 2 miliona eura, to nije bitno, on, njihova cena više nije za nastup, ja ću ti reći, ja sam produži radio za 60.000 eura, gdje sam ja bio organizator, a Prodrž je sada 250.000. Pa ne verujem da je Prodrž toliko postao popularniji. Naprotiv, mislim da nije. Da je 4 puta otišao honorar gore. Moguće. Ali te godine, kada je bila Gloria Gaynor na Exitu, znači na Batora Baka, koja inače svira njen redovani koncert za 25.000 dolara, ovdje je cifra bila oko 100.000. Za Exit. Da. Znači, prefrigani i macani koji su namazani, premazani u tom poslu, producenti, Live Nationa, Červenko, ne znam kako se ovi zovu svi, rekao, daj mi to da izguramo, država će tu im pomoći. E sad, brate, ono što si plaćao prošle godine, 5.000, sad ćeš platiš 50.000. Ima se, može se. Samo pitanje je dokle tako. Bo, e, pitanje je, mi smo hteli, i to je bila neka moja priča sa Bojanom, koji više nije u Exit organizaciji, da Exit se bazira samo na ekonomskom. Ekonomska priča. Ako dođe neki sponsor, normalno, ekonomski sponsor, uvek ima i sponzora, uvek je bio naravno, sponzora, nije bitno, ali da Exit ipak ne zavisi od države. Koliko košta čišćenje tog prostora gore, ne da se na političkom nivou naredi idite da čistite tamo Exit posle, ne znam, festivala, pokupite smeće, džabe. Tvrđava, džabe. Ja sam jedno postao jedno pitanje. Izvini, molim te, koliko košta zakup države, tvrđave? Koliko košta to sve? Koliko košta saobraćajna policija? Koliko košta policija? Ajde da postavimo priču na zdrave noge. To sve ima svoju cenu. Da postavimo cenu, kada budemo postavili cenu, troškove, sve, onda ćemo znati kolika, ovo na jednu stranu, jeste, ovo na kolika je cena ulaznice ovom. Jer ja u životu sam naučio i kad sam bio menadžer da jednostavno moram ti ispričati jednu anegdotu. Naravno. Evo anegdota. Čovjek, Dino Merlin, svi radimo na procenat. Menadžer od Dina Merlina kaže Dinu kad se koncert završio. A koncert je da li bio u Visokom ili ja sam ga radio ozvučenje. I znalo se. Tehnika je bila uvek oko 10% do 15%. Menadžer isto svoj, ima svoj procenat, Dom omladine ili gde sala nosi određeni svoje, procenat, da? Ostalo je bend. I završi se koncert i pita Dino, Bolan, poko je tu bilo ljudi? Kaže, pa bilo oko 1150. E, 1150. Bilo je 1250. Znači, čovjek dok je pevao, brojao je karte. Hoću vam kažem da i takve slučaje ima. Da, da, da. A ti 100 karata, jednostavno su troškovi, na primjer, da li hotela, da li ovoga, je, onoga, nečega, možda ti 100 karata, mogla cela tehnika se plati od 100 karata. Ali jednostavno, razmišljalo se o tome. Ovdje se ne razmišlja, nema ekonomske osnove. Exit nema ekonomske osnove. Sigurno. Apsolutno. Mislim, to je slična priča kao i s ovim koncertima na trgovima o kojima smo apsolutno pričali. To je koncerti isti na način. Sve to, ti jedan put platiš nekog izvođača, ne znam, 50, 60, 100 hiljada, čoveče, zašto 100 hiljada? Čekaj. Ja. 100 hiljada ne može, nema šanse, jer sva matematika tada, kada sam ja radio, je bila sljedeća. Od jednog koncerta, kada izvođaču ostane, znači, 25% od broja prodatih karata, to je jako, jako dobar honorar.
dvorana, obezbeđenje, radio, televizijska reklama, ovo, ono, ma da, broj karata. Troškovi produkcije, i znači, ako je 10.000 karata prodato, 2.500 karata puta, primjer, ne znam, nečega, nije važno, puta je, to, ne, ajde da kažemo, to je 25.000 eura. Ne može biti 50. Da, da, da. Dvorana nosi, ne znam, 20%, produkcija nosi 10-15%. I tačno se znalo. I taj modus, kad jedan po to razbalansiraš, i onda na kraju, znaš šta se desi? Platio, ma, ko, kako? Nije bitno kakva je tehnika. Ma šta zna? Jeste, da. Ma šta zna narod? Tako ne razume je. Se on ništa. Bitno je da ja imam izvođača, zvezdu ili ne znam neku pevaljku, razumeš? A ovo, da li će postojati to, da će to biti lepo, nema ili nema se para. Približavamo se kraju i sada onaj deo koji u kome volim da razgovaram sa svim gostima o nekim omiljenim stvarima, puno ste, ja mislim da sve ostale sagovornike kad saberem zajedno nisu bili na toliko koncerata na koliko ste vi bili u životu. Da li imate neki omiljeni koji pamtite i dan danas? Moram da ti kažem jednu stvar. Ja sam radio u to vreme kada se puno turneja, radio sam po 200 koncerata godišnje, to sam volio da ti kažem. Moja deca su odrasla, nisu upoznala oca, znači dva dana radiš, jedan dan odmaraš i onda se sabere neko turneja, pa ne znam da budeš tri dana slobodan. Ja sećam, kad sam dolazio kući, moram to da ti ispričam, jako je, dolazim kući i u tom sve umoru jedva dočekam, promašim rođendan mog sina ili moje ćerke, a moja žena sakrije, kupi poklon neki, sakrije, kaže, ovo je, da znaš, evo ti, ovo pokloni Jeleni, bio je rođendan. I onda, dobro, izigrao sam dobrog tatu, a u principu, nekako, taj posao te... Jeste, uvuče. Uvuče i jednostavno, teško može izađeš iz toga. A koncert koji se meni dopao, pa sa, ja ću ti reći koncert zbog tehničke razloga što meni dopao. Ja jednostavno da... to je koncert U2 i Springsteen u Budimpešti. Baš smo na taj koncert išli pokojni Milo Mladenović, Firči i ja. I na tom koncertu sam prvi put video postavku koja kasnije u ozvučenju postala standardna. To je bilo taj neki, što ga sad zovu line array, aha, sistem ozvučenja. Imao sam sreću da 10 godina posle toga se upoznam sa vlasnikom, u Los Angelesu se upoznam sa vlasnikom, Clear Brothers je firma, i najmlađi brat Rogers mi je ispričao istorijat te njihove firme. A tada su na toj turneji prvi put radili takvu postavku. Kasnije su se počeli raditi modeli zvučnih kutija koji su bili modeli za line array postavku ozvučenja. Ali tada, to sam prvi put primetio, i pošto mene to uvek fasciniralo i onako bio sam okupiran zvuk, tonom i svemu, odmah posle toga sam se ja ono već naoružavao da krenem. Odvažio da krenem. Da, da, krenem. Line array, to je, ja sam laik, ali koliko sam uspio da shvatim, to je znači nekakav programirani način da jedan zvuk svira za određeni drugi, jedan određeni krug, a onda da onaj tamo dalji deo zvučenja, da svi čuju praktično u isto vreme, da nema tog kašnjenja u zvuku. Da, uglavnom je to predviđeno da bi ljudi koji su i daleko i ljudi koji su blizu imali ravnomerni zvučni pritisak. Šta je ranije bilo kod tih nekih normalnih postavaka ozvučenja, ovi koji su dolazili prvi red imali su pravi utisak snage ozvučenja, a već tamo ozvučenje na 50 nešto metara je bilo tiho i tako dalje. Što kaže, ej, Derar, ništa se nisam čulo, nije se čulo ko ništa. Ko ono bijelo dugme čuveno, ona priča što je bila za hipodrom. To je prilike, tada je baš loš, to je loše postavljen sistem ozvučenja. To su radili nepismeni ljudi, spomeni nepismeni. Mi smo trebali biti u tom projektu.
ali kada sam ljudima predočio kako šta treba da se uradi, ono je meni Zoran Ređić, koji je celog života bio zadužen za tehniku u bendu, rekao ovako, aj Berar Bolan, a što ti filozofiraš? Zvučnik je zvučnik, staji 500 zvučnika, 500 pojačala, svi će da čuju. Ja sam rekao njemu, Zorane, nemoj se ljutiti, ali drugčije se rade koncerti sada u ovo vreme, sistemi su potpuno drugčiji, prilagođeni za velike prostore, za sve to, i ako vi tako, ne budete tako radili, imat ćete fijasko. I stvarno je bio fijasko. Ja nisam teo u tome da učestvujem, nisam teo da tužim menadžera koji me najavio da Studio Berar to radi. Uglavnom, pošto sam video da se... kako da ti objasnim? Još uvek akustika je ista. Još uvek brzina zvuka je ista kao što je nekad bila. Ne može to neko da izmisli novu brzinu zvuka. I u akustici postoje zakonitosti koje moraš da ispoštuješ. Da. I ako to ne ispoštuješ, jednostavno napravi si veliku grešku. Tu je napravljena najveća moguća greška i jednostavno bile su tu i neke tužbe i sve to. Da, svašta je to bilo. Da. Ima dosta vremena i prošlo. Da. Ili imaš neki koncert koji pamtite? Da onako baš ostavi utisak na vas. Pa, Ekaterina. Mm-hmm. EBO Rock Festival iz Nespensu. Novi Sad, da. Tu ne mogu da kažem produkcijski, da je, ne znam, bilo strašno nešto, tehnika ludilo, ne. Bilo je sasvim sve korektno, ali oni su odsvirali fenomenalno. To je jedan i drugi isto koncert, ali kažemo, isto je Katarina, to je koncert sa Srpskom narodnom pozorištu. To je koncert pre odlazak Firčija za Ameriku. Da, pričao je Firčija o tome kada je bio. Da, one trake pokupio. To je i koncert koji je po emocijama, po svirci, po svemu kako je ovako dva. To je prvi put da neki rock band svirao u pozorištu, tako? Jesi, to je prvi da. Koncert. Kasnije je to... Da, kasnije toga da, bilo, da. I jedva smo dobili to pozorište. Pa da. Onako, to teško je bilo ući u institucije. Rock, to, tako, da. I pogotovo što je pratila ta priča. Dede mi dođe u narkomani u pozorište. Znaš, tako. Tako da, eto, to je. Da pređemo onda na albume omiljene koje možete da slušate i dan danas od početka do kraja. Opet je Katarina. Uh-huh. Samo par godina za nas. Prehodna ploča Ljubav. Omiljena moja pesma je Đorđe Balašević, Ne lomite mi bagrenje. Uvek zaplačem ga, to čujem. Da. I to je nešto što gde, mislim, imam puno ploča, ja sam počeo da slušam muziku gramov, kad sam imao 14 godina, 67. 8. godine mi je brat iz Nemačke donao gramofon, prvu ploču Animalsa, Dorsa, Creedence, sve to onako, to se tada slušalo, sviralo, da ne pričamo ono normalno što je bilo, Beatles i ostalo. Tako da nekako taj deo jeste, lepo sećam se toga, ali pesme koje su stvarno na mene utiču, to je ono, ne, Đole to pesme. Ja sam to nešto sebe pronašao. Opo, da, puno su ljudi pronađe u tom. Da. I kada sam radio sa Đoletom i kada smo radili turneje i sve to, nekako uvek sam se naježio, preznao sam se kad tu pesmu čujem. A, pogotovo što je on to, tu pesmu uvek svirao na, i pevao je nekako taj refren iz njegovog glasa je uvek izlazio onako snažno, jako, jaka poruka. To je onako... A dan danas ja u kolima EKV slušam, to mi nije ozbiljno. Ne dosadi, pa, onako, slušam zbog toga što te neke pesme, znam i kako su ono zvučale na samom početku, pa kako su one na kraju završile, pa onda uvek to neko sećanje što mi ja volim. Tako da je to.
Inače, moja prva long playka koju sam stavio na moj gramofon su bile Animalsi. To mi je brat donao i normalno tu se zaljubio u tehniku, počeo, što kaže, i naučio zanat i elektrotehnička škola i sve ostalo. Me to interesovalo. Prvo ozvučenje sam pravio u mom bendu. Mm-hmm. A ta ploča od Animalsa, mislim da imam dan danas. I radi. Radi. Super. Bilo mi je baš zadovoljstvo da razgovaram ovde. Hvala vam što ste bili gost u podcastu Četiri zida. Vidjet ćemo se, nadam se, i nekom drugom prilikom. Na pecanju. To je bilo najbolje stvari. Da. Hvala.